Podpredsednica vlade Srbije Zorana Mihajlović saopštila je da je u Srbiji sve spremno za održavanje Evropskog prvenstva za senjorki u Košarci, čiji će domaćini od 27. juna do 7. jula biti Srbija i Letonija. Mi smo organizacijno potpuno spremni da organizujemo dakle, Evropsko prvenstvo za žene u Košarci, iako je to nekih meseci i po dana pre samog prvenstva. I zbog toga mi je drago što pokazuje praktično da sportisti i vlada i gradovi mogu i tekako da budu dobar tim i da završe sve što je potrebno. E, pored toga što je naravno prvenstvo, svi su pre mene rekli, jako važno i za Beograd i za Srbiju i to jeste promocija ne samo sporta, nego promocija naše zemlje, naše, naših gradova, jer nije u pitanju samo Beograd, nego i Niš i Zrenjanin. Mislim da je jako važno da pokušamo zajedno da promovišemo ženski sport. Mihajlović je istakla da je sve spremno za početak prvenstva koje počinje 27. juna u Nišu i Zrenjaninu, dok će se finalna faza održati u Beogradu, saopšte je gabinet predsednice vlade. Želim da se zahvalim Košarkaškom savjezu Srbije zato što je od samog početka nekako bio u direktnoj vezi sa svima nama i zbog toga danas i možemo ovde da Stanemo i da kažemo sve smo spremili, sada je na košarkašicama red da pokažu koliko mogu, koliko znaju, a mi ćemo maksimalno da ih podržimo koliko god možemo na svakoj utakmici. Ministar omladine i sporta Srbije Vanja Udovičić rekao je da je organizacijoni odbor prvenstva pokazao kako timskim radom i zalaganjem i preroka mogu da se završe poslovi velika je stvar za Srbiju da ugosti najbolje košarkašice Evrope ali mislim da je još važnije da se niš izrendin po još je jednom dokažu kao veliki organizatori i da u Beogradu triumfujemo i pokažemo da u toj oblasti, kada je reč o organizaciji međunarodnih takmičenja, Srbija nosi primat. I Srbija je do sada pokazala da se druge zemlje ugledaju i da međunarodne sportske organizacije uzimaju kao primer odlične prakse a, Srbiju i u tome ćemo težiti i dalje. I zato mi je jako drago da danas već možemo, kažemo, smo rešili sva pitanja, da smo u organizacijnom smislu završili naš deo. Predsjednik Ošarkaškog saveza Srbije Predrag Danilović zahvalio je na podršci svim članovima odbora i istakao da su sva otvorena pitanja u vezi sa organizacijom prvenstva rešena. Sva pitanja koja smo imali da rešimo smo, smo rešili i sve ide onako kako smo se dogovorili, sve ide, sve ide po planu i sigurno sad ćemo biti a, odlični domaćini i odlični organizatori. U ovom prijateljom želim da se zahvalim ponovo svim i gradu Nišu, gradu Zemljenu, gradu Beogradu, gospodinu gradonačelniku, potpredsjednici Mihajlović i naravno ministru Udovičiću na stvarno bezrezervnoj podršci u, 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 u oko, svih, oko svih pitanja koje smo imali. Gradonačenik Beograda Zoran Radojičić istakao je da je predstojeće prvenstvo značajno za glavni grad. Ovo takmičenje je izuzetno značajno za Beograd i Beograd će dati sve od sebe da ga organizuje na visokom nivou, da svi učesnici budu zadovoljni, a kao što sam i u prethodnom izlaganju rekao, važno nam je da naše košarkašice postignu što je moguće bolji rezultat i da budu što uspešni. Još jednom, veliko je zadovoljstvo da smo u Košarkaškom savezu i da smo ovde na ovim zidovima i na ovim slikama vidimo sve te naše uspešne sportiste u prethodnim godinama i decenijama. Predviđeno je da 16 reprezentacija koje učestvuju u prvenstvu budu podeljene u četiri grupe sa po četiri tima. Po dve grupe takmiće će se u Srbiju, Nišu i Zrenjaninu i Letonskoj predstavnici Rigi, dok će se završnica, odnosno eliminacijone runde, igrati u Beogradskoj areni.